šta da kažem, teška utakmica, izgledala da ćemo lako da pobedimo, međutim, mučili smo se do zadnje sekunde, kao što ste videli. Ja sam pod utiskom, stvarno sam mislio da, ćemo završiti lagano na kraju, međutim, eto, baš smo, odigrali na kraju. Pre svega da čestim ekipi Zvezde na pobedi. Ne znam šta kažem za nas za prvo poluvreme naše igre bila tragična. Nismo ispoštovali skočionice dogovor iz odbrana je bila jako loša. Sad je tim napad. Drugo poluvreme malo smo počeli da igrali tu odbranu, iz odbrane je krenulo malo polu kontra i napad. Poslednjih 10 minuta stigli smo sve, nismo uspeli da prelovimo, ali to je tako kad 50 minuta igraš kako treba i neće na sreći da te posluži u poslednjih trenutka. Pa dobro, posvećemo se dalje. Ne znam šta kažeš. Još jedan čestan ekipi Zvezde i... Možete ovaj bez Boga mislim. Okay. Ja pre svega moram bude zadovoljan sa bodovima koje smo večeras osvojili. Međutim, nekako smo držali konce od, početka, ali, inače smo, inače ekipa, moja ekipa je još uvek nekako nema dovoljno samopouzdanja da bi odradili utakmicu do kraja i privela kraj onako na, neki pravi rukometni sportski i iskusan način, tako kažem. Do 45. minuta je bilo sve dobro, međutim neke situacije koje se ponavljaju konstantno, to su promašena kontra, promašen penal i tu situacijama kada treba da se prelomi utakmica, faktički mi tada pravimo greške. Od 45. mislim od 46. do 55. minuta nismo dali gol i to je rezultiralo tenzijom na kraju utakmice. Uspeli smo da, eto, nekako, u stvari, pukom srećem izgleda na kraju, jer je ostalo malo vremena, da je bilo još 2 sekunde, verovatno bi završilo nešto, ali eto, pukom srećem. I to je jedna od stvari koju moram da zadovoljim, to su 2 boda, a neke stvari koje moramo da ispravimo na tome da, radimo. Međutim, očekuje nas jedan teški utakmica sledeće nedelje sa Jugovićem, tako da imamo jedan mikrociklus da, ispravimo neke situacije. Imam utisak da se moja ekipa plaši pobeda. Takav je moj utisak. Dobro, svima. Čestitam naravno na ovo su sad zvanični prvi bodovi, pošto mi je bolje iskupio. Nadali smo se da ćemo večeras pobediti i, samim tim odmeći Zvezda na 4 boda razlike, međutim to se nije desilo. Jako loša reakcija, početak, celo prvo poluvreme, u stvari kako je kolega rekao, do 45. minuta Zvezda potpuna kontrola, potpuna dominacija u svim segmentima igre, gde su imali i golmana i doduše i mi smo imali dobru podršku u Dražiću početkom drugog poluvremena, gde samo zahvaljujući njemu ta razlika nije otišla da bude dvocifrena. Samo poslednjih 15 minuta smo pokazali nešto, neki vid hrabrosti, želje, srčanosti i, odmah je neki rezultat došao. Međutim, što bi rekli, kasno Marko na Kosovo stiže. Da bi imali sreću, moramo zaslužimo. Nismo je zaslužili večeras. Iskreno, bilo bi nezasluženo da je bilo nerešeno, iako bi je bilo drago da je nerešeno, ali po svemu prikazano bi bilo nezasluženo. Nama ostaje sad, imamo Vojvodinu u Novom Sadu i, Šabac kod kuće na tom plastiku, da zatvorimo prvi krug i da vidimo gde smo i šta smo. Tako da, ništa, ekipe Zvezde, želim im sreću u,
u daljem nastavku takmičenja. A što se nas tiče, nastavit ćemo da radimo i nadam se da ćemo ovaj pristup od poslednjih 15 minuta imati, da kažemo, nekad u prvih 15, pa samo da bude više, pa 20, pa 30, pošto očigledno za celu utakmicu još nismo. Toliko. Hvala puno, sreće u daljem takmičenju. Jasno.